11 timova iz tri grada Novog Sada, Beograda i Šida uzelo je učešće u ovogodišnjem nacionalnom takmičenju u robotici. Oni su svoje robote pravili 8 meseci, ovo takmičenje bila je prva prilika da vidi koliko su dobro uradili posao. Ovogodišnja tema je dobar robota, pa je u skladu sa njom bio i zadatak. Zapravo je neka vrsta kombinacije tri različite teme koje su se dešavale ranijih godina, tako da se kombinuje deo kada su roboti bili u praistoriji, kada su roboti išli na Mars i kada su roboti plovili morima. Tako da smo u nekom, da kažem, miksu tri različite teme. Takmičari su saglasni u jednom napraviti robote, za ovogodišnje takmičenje bio je zaista veliki izazov, a cilj svim učesnicima jeste odlazak u Francusku. Bilo je doista izazovno i nezgodno, jako puno vremena je utrošeno i noći nespavanja, zato što smo dobili taj zadatak, malo smo kasnije krenuli sa izradom, ali onda kad je krenulo polako, uz dosta rada, bilo je, evo došli smo sad ovde da se takmičimo. Francuska nam svima znači, to je prvi cilj zašto svi idemo, da se ode na evropsko takmičenje iz robotike, gde dolaze najprestižniji timovi koji imaju vrhunske robote, uvek se pokupe neke nove ideje za sledeće godine, inovativne ideje. Iako je ovim mladim ljudima cilj dolaska na nacionalno prvenstvo zapravo šansa za odmeravanje snaga sa najboljim robotičarima Evrope, njihov profesor kaže da ih otišli ili ne otišli u Francusku svakako čeka svetla budućnost. Svi koji su se posvetili pravljenju robota, bez obzira da i nisu završili robote i da nisu uopšte ni učestvovali, prethodnih 8 meseci koliko je trajao razvoj robota su stekli ogromnu količinu znanja koja im garantuje svetlu budućnost. Tako da svetlu budućnost im garantuje znanje koje imaju, a ne mesto koje su osvojili na takmičenju. U okviru takmičenja kao prateći program bila je postavljena izložba upriličena povodom 20 godina postojanja studijskog programa Mehatronika na Fakultetu tehničkih nauka.